Ćao Hasane, pa hvala ti na ovako lepom dočeku. Jedva da prođemo ovde, sile neke žene te jure, šta je ovo? Pa ne juri mene niko, prolaze. Mašu, šalju poljubce. I ja njima, šta ću, uzajemno. Jel' tako? Jao, pa baš, žao mi što nismo uspeli da zabeležimo, ja sam baš se iznenadila. Pa šta ću, da ne kažem vijaju me. Šalim se. Prolaze. Znači, znaju gde se krećeš i pokušavaju nekako da naprave neki kontakt? Ma, to je uvek izvodljivo. Tu sam na istom mestu. Znači, imaš neko... Osedam na mojim mestima, kad sam slobodan, dođem, da se osvežim, prijateljima popričam i to je to. Znači, tako? Tako. A žene? Žene su mi glave došle. A mnoge su kroz moj život prošle. Ja, zavodnički. Pa, ispade ja i zavodnik, a? Pa nego, što da ne? Ajde nekada, sad bio sam lep i mlad. Sad sam samo neodoljiv. Samo neodoljiv? Pa zato one vijaju, znači prolaze. Pa. U čemu je tajna neodoljivosti? Jao, sad si me... Pitanje pravo. Pravo pitanje, ali to je kad se sve ono na jednom mestu. Onda emocije i požuda. To je taj gvint. Da? To je dobitna kombinacija. Naravno. Kako je izgledala osoba ili žena koja je osvojila tvoje srce? Evo, koliko je prošlo godina? Pa bilo je i plavuša, i crnki. Bilo je, da ne kažem, i riđi, pa svih lepih žena. A ko je onako ostavila pečat? Pa nije svaka na svoj način. Pravi džentlmenski odgovor. Pa naravno, svaka je imala nešto što me posebno interesovalo. Šta je imala Zlata, mene to zanima? Zlata, to je bila mladalačka ljubav. Ali dobro, ljubav koja se ne zaboravlja. Iz te ljubavi rodio se i naš sin, pa imamo sad i unuke. Tako da sam srećan što ću sad uskoro da unuka napuni 18 godina i tako. A unuk mi je, mogu da se pohvalim, jedan od najboljih fudbalera u Čukaričku. Mislim, od mlađih kategorija. On je 16 godina, sad ide, ja mislim, u omladince. Tako da je i u reprezentaciji i kapiten je bio dan u Čukivu. Na koga je talentovan? Znam da si ti bavio boksom, tako? Pa dobro, brat mi je bio fudbaler dobar, pa i sin je dobro igrao fudbal. Tako, sportska familija i muzička. Sportsko-muzička? Tako. Ko je strožiji, ti ili Zlata kada su unuci u pitanju? Pa iskreno da budem, oni su sa mnom, ma kakvi. Zlata je malo stroga, a kod mene oni su, evo sutra će doći da me vide, ja se ponosim. Skoro mi je unuk potpisao prvi ugovor za Čukarički. I to dan mi je bio ovako posebno drag i srećan sam bio. To je velika mi radost bila. I naravno i ponosim se na mog Vasilija. Baš lepo, svaka čast. Znači tu mogu da, eto, sportsko-muzička porodica, to je 40 godina karijera, ali tako? Hvala ti. Puno, mnogo više. Ili više? Pa ja sam počeo da pevam 1. maja 1970. godine. Ja sam tad pevao na festivalu Zlatni glas Maja, pevača amatera. I tu sam pobedio i od tad sam krenuo putem estrade i iskreno da budem i ne kajem se.
bilo je to, pre je bilo teško postati zvezda. Ja sam peo po svim šabačkim kafanama, uglednim i prvo sam po onim najlošijim, mora se poći kao početnik od nečega. Pa onda po beogradskim, pa po sarajevskim, pa po celoj Jugoslaviji, pa u Subotici, pa u Lici sam peo Kordunu, Baniji, celu staru Jugoslaviju. Eto, znači bilo je puno putovanja, puno poznanstva. Pa jeste, jeste. Su ostala neka trajna poznanstva iz tog vremena? Pa jes. Ostalo je lepih uspomena. Baš finih doživljaja. I mogu vam reći da je pre bilo bolje druženje i bolje uspomene. Nekad se radilo u kafani od 7 uveče do 2 po ponoći. I onda pogotovo kad si na strani, jer ljudi su pre išli na Korzo, posle Korzo idu po kafanama. Da. Tako u manjim mestima, mislim Šabac, Loznica, pa i u Sarajevu, pa i u Subotici, uvijek je bio Korzo. I onda su svi hrlili po kafanama. Normalno, koje su bili na glasu. Ide dobra muzika. I ja sam baš presrećan što se sećam tog vremena. Znači, u suštini bilo je tu svega i svačega, bilo je i uspona i padova. Pa bilo je kao normalno. Kakvi su bili padovi? Pa čekaj, svi mi u životu imamo dobre i loše strane. Uspone i padove. To je sve sastavni deo života. Sastavni deo života. Da je sve okej, ne bi valjalo. Da. Ja sam slobodno mogu da kažem, prošao od Trnja do Zvezda i nazad. Pa sam opet stao na noge i polako. Ne žalim se nikad. Šta se to desilo? Koji su to bili problemi? Imali smo prilike svašta pročitamo u novinama. A šta je istina? Pa vidi, iskreno, te novine, ako kažeš plavo, on kaže crveno. I, na primjer, oni izvuku neki kontekst koji nema veze sa doživljajem, s tekstom. To me nervira. Šta to da bi prodali kao tiraž, da bi to... To je, da ne kažem, na onaj najprostiji način. To nije u redu te stvari okretati i praviti. Onda se ljudi ne čitaju novine, pogleda naslove, šta sam ja doživljavao, na primjer, na konkursu za nacionalnu penziju. Da. Nisam ja, prvo ima ljudi koji izmišljaju, dobro, izmišljam i ja pesme. To majka jednom rodi, ne može svako da piše pesmu. Mada je ovo vreme došlo lopova i kradljevaca. Ukrade 4 takta od tebe, od mene, od onog i on napravi pesmu. Dovoljno je da 4 takta se ne može da toleriše se. A on na 2-3 od 8 taktova, od 2-3 note, on to napravi pesmu. Da. Ja to kad mi pričaš mene odmah, ne bi ja to ni znao, ja to ne pratim. I onda mi je rekao jedan moj prijatelj, kaže, Dudiću, ti si pobeđivao na svim festivalima i kao pevač i kao kompozitor, stvaravac, ti si adekvatan da predaš dokumentaciju od Radio Beograda, Radio televizije, gde si diplome, gde si pobeđivao na festivalima međunarodnim, našim, svuda. To imam, ja toga imam jedno od 100 kila tih diploma i trofeja i svega. To ćemo i snimiti. Da. Ja sam bio uporan i otišao i onda mi je on rekao, pa nemoj da ideš kao svi, idi kao nacionalna manjina. I onda sam doživeo nezasluženo i nepredviđeno takvu blamažu i takve neugodnosti da to nema dalje. Da me podrže. Ja sam, na primjer, dosta pomagao romskoj populaciji i dan danas. I odem
tamo i neki novokomponovani bio neki muzičar, neki čovjek koji nije adekvatan da na bazi muzike ni u ludilu sa mnom razgovara. Da. Jer ja sam za njega Nikola Tesla u muzici. Ne za njega, za sve tamo. I ja sam ga čovjek upoznao i rekao da li može da me podržite. Jer sam radio za ovu ustanovu, za ovo društvo. On nije hteo. Nije hteo da me podrži. I što se na kraju dogodilo? I onda sam išao i onda su me neki podržali, ja sam to predao 3 puta. Ja sam čovjek koji nemam dlake na jeziku. Vrlo fino su me primili ljudi. I ja sam njima objasnio, tamo je bio još jedan, isto, bilo je njih 7, 8, 10, čitava delegacija. I ja sam išao kao predsjednik Centra za ljudska prava i nacionalne manjine Srbije i kao Hasan Dudić. I ja sam njima objasnio, ljudi, ponovim sve šta sam ja radio, s čim se bavim, kako radim, koliko donosim ovom društvu. Ja kažem, ja sam prodao milionske tiraže, kao pevač i kao kompozitor. Mnogi ne znaju da sam ja napisao najveće hitove u istoriji narodne muzike. Evo sad je prilika da kažeš koji su to hitovi. Pa mnogo. Naprimjer, oni sad cene neke kompozitore koje ja izuzetno volim i poštujem. Oni su imali po 5-6 hitova, neću da ih nabrajam, a o njima bajke kruže. Dobro, ljudi su davno umrli. O pokojnicima sve najbolje. I ja se ponosim što sam neke poznavao, ali ja kad sagledam, pa ja sam stvorio više od njih duplo pevača, troduplo, i hitova napisao. Moje pesme se pevaju 45 godina. 45 godina. Jasno. I to je za svaku pohvalu. I ja se ponosim šta sam napisao. Ja sam napisao prvu pesmu Kad vreme učini svoje, pa ljubavi dođe kraj. To je bilo 72. 3. godine. Da bi je snimio 74. u julu. A pre toga sam u 73. snimio prvu singlicu. I to je jedna pesma koja pleni sve uzraste. To je predivna pesma. Onda sam pisao mnogo i za Šabana Šaulića, mog pokojnog brata, kojeg sam najviše voleo i volim i mrtvog. On je za mene naj. I sa Sinana Sakića prvu ploču, Zlati prvu ploču, prvu veliku ploču i Halidu Beštiću. Mnogima. Eto, to mnogi ne znaju. Ne znaju. Velike, onda Ani Bekuti, Rano moja, Rano ljuta. Kako su pesme za Zlatu nastajale? Pa ona je došla, pa ne, ona je došla na gotovo, mislim, nije ona ništa, ona nije htjela ni da snimi, ona je bila vrlo, onako... Nepoverljiva, šta? Ne, stidna, ona tek, znaš, ja sam bio velika zvezda, ona je tek počinjala i ona je, kažemo, pusti se, ja je uvedem u studio, sećam se, ona operisala zub, umire od bolova žena, zub je bio stvarno, i ja ovde iza Slavije, ona, kak se zove, poznata ulica, ne mogu da... I tu je odvedem i tu injekciju neku i šta ti ja znam. I mi u studiju moramo u 8-9. Da ja, nemoj me voditi, ajde kad te molim. A taj moj drugar, Takri Drukalić, kažem, ma daj bre Dudiću, šta ti je, Haso, daj to, damo Nadi Topčagić, ona je hit. A vidi, volim ja Nadu i njeno pevanje, obožavam. Ali ja radim na sebi, ja hoću da stvorim mlade pevače, ja to volim da pomažem. I dovede me u studio... Koliko ona imala tad godina? 19. A, pa da. Da, ja sam imao 22-3, tako. I u stvari 5 godina sam stariji od nje. Ja, studio, zub, jedna žena, boli se, ja kažem, ne boj se. Kad čuješ muziku, ja sam napravio muziku, prvi sam violin čelo ubacio na početku pesme. Napravio sam nešto novo, novi zvuk u narodnoj muzici. I otpeva ona jedan put, ono tanko izgleda, ovo je jedna dočeka.
Ma bre, peva ona ko dete, znaš, Haso. Slušaj, ti mene, rekao. Ajde, pusti ti ovu pesmu, pusti ovo. Rekao, pevaj sad zajedno sa svojim glasom. Unis, to se zove unis. I ja usnimim unis i ono glas izađe. Rekao, sad detinja glas. Bre, jebo, sad ti si fenomen, man. Fenomen, malo razmišljam da pojačam i tako ispadne ko novi glas, nova, nešto novo i ona dala, ima nešto u glasu svoje. I hvala Bogu, ja sam radio za diskoton sarajevski. U Beogradu sam učio zanat i u Petici od pokojnog Miće Đorđevića, od mog Šabana, od Rada Vučkovića, od najvećih u to vreme. I kad sam otišao u Sarajevo, ja sam bio u Malom Prstu imao, nisu imali studiju. Ja sam radio u Petici, studio bio, došao iz Amerike 15 metara onaj pult. I naučio sam i od Takira i od sviju zvuk kako se radi i tako dalje i tako dalje. Da li to znači onda da si ti faktički Zlatu uveo u posao, naučio je tom zanatu umetničkom? Koje nije moj džedor? Pa ja sam. I ona je posle sa mnom još snimila... A si posle opustila malo, bila malo onda, pošto je bila stidljiva, ali se opustila? Pa kako ne? Ona je savladala sve, ja sam je ženio, ona je majka i Maja mnogo volela, me se dobro slagale i bila je, ostala, tako sam je ženio, ostala je u drugom stanju. Znaš kakav sam ja džavo bio? Ja dođem, ona i ne vidi 100 devojaka, ja tamo svuda muvam, završavam posao i jednom smo zajedno bili normalno i posle stalno i ostane žena u drugom stanju i ja sam nju snimio to i trebala ploča da izađe i vidim 9. mesec ja je venčam tu u Starom gradu i normalno da dete moje ima oca i sve je bilo regularno, živjeli smo neko vreme i onda posle ispalo je tu svašta, znaš, kad slava udari televizija, jer ja sam bio u diskotonu. Kome udarila slava i popularno? Pa i njoj, znaš, počelo... Tebi ili njoj? Ko je bio? Ma kakvi, ja sam isti. Pa ja sam sedeo, znaju, ljudi su o meni pričali priče. Mene nije voleo samo onaj ko nije vredeo. Mene ne interesuje šta Bulamenta priča o meni. Meni je drago kad neko ko vredi kaže Hasan je stvaraoc. Ja ako sedim sa ovima što čiste ulicu i pijem pivo u kafani, to je moja veličina. Naravno. Svi smo mi ljudi, svi smo mi gosti na ovom svetu. Trebaš biti čovek, prvo čovek. Da li je moguće da se Zlata obrazila kad je postala zvezda? Pa bilo je tu neki njenih drugarica i kolegnica. Ajde da ideš, ja nisam dao, ne pevala po kafanama. Bio je glas rikno i ona je, ja nisam dao da peva po šatorima, vašarima, kaki, razumeš? Da. Ja sam već tu imao, u to vreme već 12 godina radnog staža i znam šta znači. Peo sam ja po vašarima i sa Šabanom i Šemsom po Brenovcu, po Šabanom u Šapcu i ovamo čuvene vašare smo pevali. A čekaj, a šta su je to nagovarale drugarice? Pa kao, ajde ti, ajmo na vašare, ajmo vamo, kako mene pušta bunža. I počelo je to svašta da... I normalno pukne. Došlo tu do prevare možda neki? Pa nije. Otkud ja znam, pa ne veruj ženi nikad. Ženi i keru ne veruj nikad. Žena ode na pijacu i završi posao. A ima i dobri žena, čast. Razumijem, ja sam loše iskustvo imao. Pa i ova žena što je bila posle Zlate, 20 i nešto godina sa mnom, ona mene izdala tamo sa mojim nabeđenim drugovima koje sam ja ranio i pojio. I svako večer mi bili u kući na večerama i ručkovima. Ja to ne pregovaram, bio bi mali. Ja tako živim, to znaju svi. Ja kad pijem i kad sam prema novcu, ja putnika, namernika, daj pojedi, popi, takav sam. Ja ne mogu da se menjam. I nije mi žao. Neću u grob ništa da odnesem. Da li ti je žao nekad možda što ste se rastali ti i Zlata? Imate neku energiju i ti onako specifično? Pa vidi, mi smo bili stvarno
stvarno u to vreme najlepši na estradi. Ja imaju slike, stvarno. I ja sam od nje bio napravio, ono sve što zna od mene je naučila. Samo što sam ja jadan bio dete ulice pre toga, ja sam bio baš, nije imao ko da me zaštiti, ni da me usmeri. Ja sam na ulicu izašao kad mi je otac otišao u Nemačku da radi, da pravi obuću, jer tata mi je bio obučan. I ja sam se uvatio tamo u mojoj ulici, bilo je svakakvih ljudi, ali kvalitetnih, borili se da zarade, dovijali se bilo na koji način da naprave dinar i da su bili dragi ljudi. Da li možda bilo ljubomore od tih drugarica, da su bile ljubomorne što ima takvog muža? A koje kako ne, možda i zaštitio i napravio zvezdu? Ali onda sam ja, pa dobro, to je sasvim normalno. Svi su prvo se neki ismejali, svi su bili malo, ja šta ću, ali ja sam im zapušio usta, posle kad nas vide zdravo, svi su... Da li je bilo ljubomore? Da li su te drugarice bile možda ljubomorne na vas? Pa verovatno, ja sam bio onako uspešan, pravio sam te koncerte velike, kad niko nije. Svašta je bilo, ali ja nisam obraćao pažnju. Jer sam ja takav, ja sam dete, kažem, po treći put, dete ulice bio. Ja sam krenuo od pijace pa nadalje do bioskopa, tapkanje bioskopa i sve sam radio da bi zaradio. Ništa me nije bilo sramota. Znači svaki posao je za čoveka, tako? Da. I tako da sam ja, kad sam na bini, ja sam Hasan Dudić. Kad sam u studiju da radim, ja sam Hasan. U privatnom životu, ja sam običan čovek, svako je uspešan u svom poslu. Onaj što lepi, krpi gume, i on je u svom poslu najbolji. Svako, i frizer, i tako dalje, i tako dalje. Također tu bilo nekih raznih spekulacija, priča oko vašeg sina, da je pravi neke probleme, da je svašta tu se dešavalo. Vidi, moj sin, to da vam odmah kažem. Da li je to istina? Jeste istina, ali kome, šta boli mene briga šta tuđa deca rade i ko? Ljudi danas da bi sakrili svoju bruku, svoju sramotu, ja vidi šta radi onaj, šta radi ovaj. Mnogo su mali, bolesni. Nikad moj sin što je radio, i ja šta sam radio, i ti, i bilo ko, radio za sebe. Moj sin zarađuje od 15. godine. To je bitno da kaže. Da, on dečko radi, on je jedan od najboljih muzičara, ali što on nije hteo, on ima malo i kompleks od majke i od mene. Znaš, ne voli oni kao Hasanov Zlatin, on gde god je dolazio po svetu je svirao. I kad ljudi čuju da je moj sin, pa oni ga gledaju ovako, jer smo baš pravi drugovi. On kad joj čale, kako te volim, to si ne moji drugovi pravi. I oni ga dočekaju ko Boga. I tako da... Da li je istina stvarno da je prokockao stanova? To stvarno je istina? Ne bre, on je prokockao 10 stanova. Ali svojih stanova. On je zaradio i ja sam zaradio. I njegova mati. Tako je bilo vreme, neki o meni živi zdrav. Normalno. I on je meni dao 2 unuka, najlepših, Vasilisu i Vasilija. To ne može da se plati. Mnogi su skupljali pare, pa dođe zet ili švaler od žene i odoše pare, ode u vatru sve. Moj sin je moja duša i moja veličina. Baš lepo. I on radi, zaradi. Šta, što? Pa i nek potroši on. Dug nije zec, neće pobeći u šumu. A što nekog briga za mog sina? Pa moj sin može da stavi sve u mali džep. Dečko, inteligentan, pošten. Znaš šta ima kod njega problem? Ja sam bio kockar. I to ozbiljan kockar. Ali ja sam navikao da dobijam. Ja ne mogu da izgubim nikad. Ja sad da mi naleti ovca, ja bi mu uzeo pare. Ja znam, ja sam učio od mojih, od familije koji su držali to što se bavili i šibicom, i 3 keca, i grosom, brenkom. Ja sam zato doktor. Ja mislim da sad u Jugoslaviji staroj
Nema boljeg majstora od mene za brenku i za kegle i za ovu kuglanu. Ja sam to naučio od mog deča. On je bio najveći i to se ne zaboravlja. Da li onda smijem da te pitam koliko si ti onda prokockao? Ne smijem ni da mislim. Ja nikad nisam žutu banku izgubio. Čak sam ja bio vrlo neugodan kad uđem u kockarnicu. Ali ja sam to radio na kulturan način. Ja uđem, odvojim 100 maraka pre i gledam i kad zapratim kako okreće onaj stari rulet, ovo normalno nije elektronski. I kad on tak, ja tačno vidim kad će da stane. To razumeš? To je matematički. I ja vidim 17, 26, aha, ja stavim na ta dva broja, kad ona kaže dosta, ja tad stavljam. I on počne tak, on bup. Ja rekla sam, izvinite, ja ne čujem, ja stvarno slabije čujem na desnu uhu. Ja kažem, ja sam profesor, dobro, kad se on stane, ja izgubim nešto, taman pola izgubim, onda dobijem i onda podelim svima, počastim i ono što dobijem, ja idem, pijem i... Koliko si najviše dobio? Ali bio neka svota? Pa nije, ne mogu da lažem. Pa dobio sam 1000, 1002, najviše 3.500 marke. A reci mi, eto, znači... A jesam pre, kad sam bio po Nemačkoj sa nekim mojima kockarnicama i tamo po svetu, ja dođem kad vidim pijane, ja namjerno, stoje njihovi žetoni moji, ja samo malim prstom, cak, ovo je najskuplje, 3-4 odvojim i oni ne vidi, ja igram i boli me briga. Pa šta ću te, moraš da... Ko se snađe s nama? A kako? Treba otići u inostranstvo, jer sam znao kada je bilo najgore vreme u Stuttgart ili u okolina Stuttgarta. Odem odavde, ja pola potrošim para u autobusu dok stignem. I kad dođeš tamo, treba naći posao. Ja dok ne nađem, uđem tamo gde vole naši da se kockaju, ja uđem. Duplo zbir par, znaš, ove novčanice. Čim ga provalim, duplo zbir par, kad mu kažem, on ne kopča šta znači duplo zbir par. Prva i zadnja. Ako je 11, to je 22. Ja uvijek dobijam. Ja uzmem mu 3, jednu mu ispustim. Ja to, da ne bude upadio da stalno. I onda uzmem 2, pa njemu dam jednu. Onda 3 uzmem, pa podignem. Ako je po 50 € ja dignem na 100, pa na 200. Uzmem 1000, 800, do 1500. Dosta mi je. Ajde da pijemo, dosta smo igrali. I ja imam miran za 2 meseca da platim spavanje. I onda ideš, pogađaš, pevaš. Tako je bilo pre 25 godina. A kako je sad? Evo sad, moramo da otkrijemo da smo danas trebali da se nađemo kod tebe u stanu. Međutim, tu je neko renoviranje, radi se i kancelarija. O čemu je reč? Pa ja sam predsednik za ljudska prava, zato sam to i prihvatio da radim. I ja imam uz to i bokserski klub moj, Hasan Dudić. I ja činim možda najbolja dela, ne možda sigurno u ovoj zemlji. Ja sam decu sklonio s ulice, ne jednog, već preko 100 dece za ovih 8-9 godina. I oni treniraju, ja sam ih naučio da idu u školu, da se lepo ponašaju. Ja ću vam pokazati u mom telefonu slike. Imam i one velike. Ja imam tih momaka koje sam napravio da se ponosim s njima. To su rođeni sportisti. Ali nismo imali do sad nikakve pomoći. Ni od Bokserskog saveza Srbije, ni od države. Tako da ne mogu da se pohvalim. Jeste nam predsjednica opštine i još neki ljudi s Novog Beograda, mada se ja vodim na Palilulu, pomogli da treniramo u domu penzionera na Ledinama i hvala im. Bili smo u onoj školi, pa nas ta direktorka, ne znam čime, zasluženo, malte ne izbacila nas. A ja sam uložio tamo skoro 1000 € za one držače i tako dalje, 8-9 komada. Znači svašta se tu dešava? Svašta se dešavalo, ali nikome, ne, čak moj prijatelj i drugar dugogodišnji, on je bio tad za prosvetu i on mi je dao saglasnost i potrudio se i podržao me.
i sve ono što su tražili u školi. I meni kažu neki, nemoj to da govoriš, posle te mrze. A čekaj, ali oni mene hrane, ili oni mene izdržavaju? Pa ja učinim za dobrobit društva i deca. Pa ja da se plašim neki Lezilebovića koji na teret ove Srbije žive. Hasan Dudić u ovoj državi doprineo mnogo para. Kao pevač, kao kompozitor. Ja sam prodao preko 20 miliona pre 25 godina 30 nosača zvuka. Od 74. do 2000. Milionske tiraže. Da je od svake ploče i kasete bilo po marku, pa vi vidite koliko je to novca. Što je država. Kamoli od koncerata uzimali su nam 51%. I više. To je bilo, uzmi Jago, što ti je drago. Ja sam mnogo novaca doprineo ovom društvu i dao i nije mi žao. Svud na svetu i treba da se svi plaćaju. Ja sad kao penzioner, pa kad dobijem neko autorsko pravo, država ima koriste. Sad, da li će mi podići penziju, onu moju redovnu što sam plaćao, čitav život od 15. Ja imam pravu penziju. Tako da ovi što su počeli da me, znaš, nacionalno, su me sva 3 puta izbrisali. Nigde me nisu spomenuli da sam ja aplicirao. To nigde nema na svetu. I ovih dana ću ići u ministarstvo ponovo. I zakazao sam... Možda će se posrećiti ovaj put. Naučit ću ja pamet. Šta bi bilo da ja u ovoj nezgodi sad, što ljudi ovo prave, ja nisam pametan, ali ja ne volim politiku. Da, nećemo. Ne. Da ja sad izađem i da, znaš koliko me je zvalo članova iz cele Srbije, što su članovi Centra za ljudska prava i manjine. Vi znate koliko manjina ima u Srbiji. Jasno. Da dođe po 20 pa bi bilo 1000. Ja neću to da radim. Ja volim mog predsjednika, moju državu. Kogod je predsjednik države, ja sam dužan da ga poštujem. I da volim moju zemlju gde sam rođen i ja i moj džed i moja familija. Tako da nadam se da će neko biti čovek. Ne, čim vidi ime Hasan Dudić, pa prvo proveri, to su radili. Pa proveri ko je taj čovek. Nemoj ga degradirati. Mene su dosta degradirale novine i svakakvi napisi bili. Tako da nemam čega da živim, pa ludaci, pa ja znam da zaradim za porodicu na jedan. Meni nije teško da očistim zgradu celu, da zaradim moje deci i meni. Ja sam borac bio od malih nogu i poštujem sve ljude, dobre volje i poštene ljude. I cenim svakoga. Ko vredi. A ko ne vredi, taj i sebi ne misli dobro. Kamoli tebi i meni. Da. Ali istina da su te čak zvali u reality da uđeš? Pa bio sam ja tamo i da Bog do nikad nisam ušao. Samo sam se izbrukao sam. To je najgore. Zbog čega? Pa gde tam, vidi, ja sam ozbiljan čovjek. Ja jesam imao, stalno se ponavljam, u životu uspehe, padove, čak na kraju kad mi je brat poginuo, moj Šaban, sad će 6 godina. To je mene pogodilo i dan danas ja sam malo zastranio i niti mi se peva, ovo što radim, sve radim zbog mojih unuka i moje familije koja je dobra i srećan sam. Ali to je... Šta je taj reality? To je dno dna. Ja sam otišao, tako su rekli, bit će sve tvoje kolege pevači, pa ćete pričati, bit će glumaca, pa ćete pričati kako ste u životu prolazili, kao što ste vi mene o svemu da pričamo, pa od ljubavnim varijantama, pa ovo, neke sećanja, neka lepa s devojkama. Ja sam čak neke hteo da ženim, samo da bi bio s njima, ženit ću, pa pobegnem. Gde da je vodim kad nemam gde da je odvedem? Sirotinja bilo, šta? Ja, eto, usput da kažem, svašta mi se posle sad kad setim, ali posle su uvideli kad sam realan, pa da ja ću, tek sam počeo da zarađujem, gde da vodiš, žena hoće da ima, i ja kao prvo, sa ženom hoću da imam kuću, da imam, da zaradim, da živimo
u našem, tako. Svašta je bilo, kad pričam, malo se i potresam, i onda me uništila korona. Ovo što malo izgubim, to me je korona najviše... 3 puta korona, ali tako? Prvi put mi je glave došlo. Ja sam bio ovako na ivici života i smrti. Počeo sam da sanjam mrtve i sad sanjam, kao onda meni se dogodi da zaboravim sve. Onda srce otišlo, glava, noge, sve, udara u sve. I sve što je naveo taj doktor juče, negde sam i sliko da imam, to je isto. Hvala Bogu, prošlo je. Pa nije prošlo. Ostale su posledice, ali si boriš se. Ne, još koju godinu, valjda će, pa šta znam. Danas čovjek ne zna da li će sutra biti živ. Ali imam želju i volju da dočekam da moje unuke i udam i oženim i radujem se njihovom uspehu i svoj deci ovog sveta i svim ljudima, jer smo svi, opet kažem, gosti na ovom svetu. Ljudi se mnogo mrze, mnogo su postali agresivni. Ja gledam u autu, vozim, izneće da bije čoveka od 70 godina. Psuju majku, udaraju. Pa ljudi, setite se korone, setite se bombardovanja, setite se najgori šta smo doživjeli, pa malo u rikverc. Malo tolerancije treba. Pa tolerancije. Evo sada imamo prilike da gledamo opet, vraćam se na reality jer je to sad aktualna tema, evo i Jovan je tamo, da li si to propratio? Pa popratim zato što ja njega volim, mnogo ga volim. Da li je greška što je ušao tamo? Pa ne mogu ja da kažem da li je greška, samo će se on tamo očeličiti i malo mi je žao i duša me boli kad vidim, kad ona, ne znam kako se zove, Ena, ona ruku poteže na njega, ona je ipak od njega starija i prošla sve, nije lepo da poteže ruku, to boli i mene, boli njegovog oca, boli on je od mog sina brat, on je stric od mojih unuka, on je moje dete isto, ja njega volim, od boliko sam ga držao i on mene voli puno. Ali vam je krivo kad te gledate? Koje? Pa jedno 30 puta mi je suze krenule same. Da sam tamo, ja ne znam šta bi bilo. Preselo bi i majčinu mleku. A kako Zlata reaguje? Ste pričali na tu temu? Nemoj im, pričao sam i ona se ljuti što god kaže. Ja kažem to, ja ne znam da lažem i da mešetarim. Ja iz srca pričam, ona gleda non stop, ja kažem njoj, ženska glava, pusti to. On je inteligentan, lepotan. Ovo je sve što je urađeno, to je usmereno, to je sve napravljeno tako na njega i to će najbolje da se vrti. I tačno sam rekao. Da li bi ona možda zato pikirala, baš zato što je on dete poznat? Pa hvala Bogu, pa to i ptice na grani bi provalile. Ali šta se događa? Oni se danas posvađaju, sutra pomire, a mi se iskidašmo. A pogotovo mati ko mati. Pa da. Ona se... I ja njoj kad kažem, ja sam rekao, ona kao joj, a ja izleteo rekao, žena će umreti. On što si rekao da će umreti? Pa ne daj Bože, pa u sikiraciji ovako nisam mislio zlonamerno. Ne, bukvalno. Ma ne daj Bože. Ali ja kažem, nemoj se sikirati, pusti ga, neka ga, on će da očeliči i pusti malo. Ovo što ona, ja jedino što bi uradio, Peja poznaje koji ja i ovoga treba, mada to kad uđeš tamo potpišeš punoletan si, ugor gotove, ali da ga vređa, da ga polivaju i da ga pljuje, da ga udaraju, to nije lepo. To treba da se kažnjava. Je li to uradila? Ajde. Da. To nije lepo. I zbog toga bi, mada koliko, ja bi to sve zabranio. Veruj mi, ukino bi to. Ajde, bre. Zbog te tuče, zbog toga. Jesmo mi toliko zatupili u ovoj zemlji
da nam se smeju svi. Ja sam to gledao u Nemačkoj kad sam otišao, kad je ono ratno stanje bilo. I ja gledam, upalim televizor, ne znam, nemački, vidim oni šajze, bam, bam, bijuš, koji su mo ludaci, bila moja majko. Ja sam u sobi i ja propratim, ja par minuta gledam, gore neko od nas se marisali. I ja dođem, odmah da tražim film. Kad je to bilo? Kod nas sve posle 30 godina, 40 dođe što je bilo preko. Ali to nije to za odraz naše dece. Jedino babe i penzioneri dosadno im i oni to gledaju. Ujutru kad idu po hlebac i mleko, jesi vidjela taj radio, onaj zlatin ili onaj, ti vidio kako ga polila. I oni znaju imena, sve ja vidim u prodavnici. Ali pitaju tebe nekad nešto komšije? Pa dobro, ja kažem, oni tu glume, to je rekao, sve dobiju tekst, čitaju tako i on zbunim ih ja na moj način. Strašno. Strašno na što smo spali, majke mi. Ja poštujem... A vidi se, on ima baš iskreno srce i emociju, on je... To je baš kao dobar dečko. A ne da deluje, on je 100%, stavi 100 dece na jednu stranu, on je pošteniji od njih. Nešto je moj, to je sigurno. On je duša. Pa je njegov osmeh kad vidi meni, samo suze lete. Jer znam da je, to je za njega, on je lepe škole završio. On je i radio u staru televiziji. On je vrlo inteligentan i pametan. Vodio je i butike neke u ovim velikim centrima. I vredan, i radan. I ovo je za njega novo. Zami ti upadneš, poštenog stojiš među lopove. Mislim, tako se kaže. Hipotetički, da kažem. Pa da, naravno. Ima tamo dobre dece, ali ima i ovih šalabajzera koliko hoćeš, koji su ušli da bi se videli, da bi se oženili, da bi, ko zna šta već. Mnogi kažu da je, eto, konkretno Ena prošla sito i rešeto. Ne bi od njoj ništa. I ona je nečije dete, a ako je radila i ako je išta je, što rekli braća, da ne kažem, trbuhom za kruhom, borila se i ona je muku imala. Htjela je da zaradi svoj dinar, a koji ja što sam išao, muka te natera. Ja sam znao da kad sam pevao u gradskom podrumu u Beogradu, to mi je bila prva tezga. Toma Zdravković, Selima Ževčenski, Boras Pužić, Kvaka i ja. I bio još jedan, i on je umro, pokojni Neša Ivanović, Šota, što su ga zvali. I oni svi idu kući u 3 Fajrant, a meni nemam gde da spavam, a u 5 autobus za Šabac. 15 do 5 staje na peron. I ja muka, spustim se iz Balkansku i u jednu zgradu uđem, sneg pada, a ja u jednom sakovčiću malom tresem se ovako, majko, jedva čekam, pa spavam stojeći i onda molim Boga polako, u 4:30 se spuštam polako, to je za 5 minuta i kad vidim da je došao autobus, meni se, kažem, pali grejanje, svi me znali šoferi 7. jula. Tuga. Znači, bilo svega? A idi, pa još sam došao sad na ovaj razgovor, nisam ovo vreme, promjena vremena, a imao sam neku noć, nisam lepo spavao i onda sam malo i kako vreme... Vidim da si mi nešto mnogo emotivan. Pa jesam nešto sam sanjao noćas, ali ja sam imao i tu kliničku smrt, pa mi se prikaže i dobro i loše i onda čitav dan mi bude pod utiskom sam. Vidim po očima da sam plako, da... Vidim. Neću da te previše zadržavam, mi ćemo naše druženje... Ne žurim nigde više. Ali hoću da te uhvatim, što se kaže tamo gde smo se mi dogovorili da vidimo te ploče i to. To želim da vidim i dogovaramo sastanak evo pred kamerama, javno za naše gledalce, sledeći put kod tebe u gostima. Može. I ovom prilikom ćemo da pozdravimo sve naše gledalce i zakazujemo sastanak kod tebe. Sve ljude dobre volje i koji vole moje pesme, pa i koji ne vole, da su mi živi i zdravi, da ih zdravlje služi i sreća da ih prati.
I nećemo ništa da otkrivamo, nego kad budemo došli imamo jedno specijalno iznenađenje. Naravno. Eto, pozdravljamo sve.